Evo, trenutno smo u zgradi Skupštine opštine Surdulica, gde pratimo razvoj pandemije u našem gradu. Dolazimo tu na kratko, svi su sa maskama, svi su sa zaštitnom opremom, dezinfekciona sredstva i ostalo vreme provodimo kući i pozivam sve građane Surdulice i Srbije da ostanu svojim kućama i da prate mere i slušaju šta nam kaže vlada Republike Srbije.